Ne pričam na to, zrazom. Džerbi jedan. Šembrun. Za lošnik. Bio s njim zajedno. Čeku je bavo. Samo iskoristio. Izrekni mu jedno 72 dana. To ti je makaljeska. 72 dana. Ne, džaba je Amo srcu je 72 dana. Aba je kaput. Brate, tebe, Kaši mu završi. Daću mu završi. kako ide? Ne, pite ga, hoće se šivšati. Ne, samo ću mu zidarsku jednu. Ono kad se baca vrtar. Ne, ja ono škaplecke. Morugu ga i macnici. Jesi popio? Šap. Ne. Ja to rekao Kimče ovdje. Ovo kaže, Kimče puši kuricu. Ajde popi. Kolega, kad su ti steriran diese Schwarze Mann, diese Zigeuner, das war par Tage davor. Du sagst ihm, puši mi kurac. Er sagt, ja da ti puši kurac. On rekao, Kimče, puši mi kurac. Ja da ti puši kurac. Oni smo plakali, ja te ljubav ti za Zvića popizio. Kaže, ja te ne sećaš samo, ti radi tači se. Vidite ti njega ona te ostavlja. Što Hitler ne pobijedi? Da nemamo ti problema. Da nas sve pobije, samo da nas ostavi što smo dobili. Mene nije Hitler dirao. Bili smo jarani. Kabu. Ajde, opće onu pesmu samo. Učmenden, sjao, žikaj. Znaš kad ja kažem da te vežeš? Onda znaj da te vežeš. 70. Ali hoću iz početka da te On je bio u ratu, bre. Znaš, bio u ratu. Ne, Šabana Šalovića, Drina, voda. Nije to to. Ajmo Šabana. Ako se raspletala, brata žaleći, što na mutnoj Drini pade, poslu braneći. Što na mutnoj Drini pade, poslu braneći. Vino vodo, valojita, urna ponosna, Bosno moja bregovita, zemljo junačka. Vino vodo, valojita, mutna ponosna, Bosno moja bregovita, zemljo junačka. Zogrozale stepa da si ti komalo. Ovo ti zapeva nikomu. Nije Bosna, nego nikomu da ti zove tako nije tamo. Nisi tu yoga majstor? Ja nekada ti sada Så tepih bitlih zove tepa. Zu frühbrüder, jebem ti ono. Normalno čvrstvo, ne djeca. Zu frühbrüder, sve normalno. 72 dana! Ajde. Ajde. Gori ti bil kod nas. Sad čuvaj. Ja mislim da će pomoć. Oni gledali kamenje. Allahu Akbar. Oni krenu
oni misle ide u raj. Oni se ne čuvaju, oni idu. Pa i u pičku materiju svoje. Ozbiljno, oni idu. Oni idu. Oni ide u pičku materiju svoje. On misli kad pogine u ratu, on je tamo u onoj zemlji, kako zove, onaj rad. Kaj ne ovo? Aziz. Aziz Anderemo. Ne, drugi svijet, oni idu u raj. On ide. Waterpine, good. Tako i mi, Bosanci, i mi idemo. Samo plaši se. Probiraj. Das ist jetzt Mode. Co pljužiš? Moram ga naudjerati. Nichts Kuba, das ist das andere. Junge. So viel Schwimmen im Wasser und Audio. Junge. Jetzt muss man wieder kriegen. Oj, jemo, majko, Zwei, drei Tage fängt Krieg an. Weltkrieg. Bosnien. Kommen. Alle. Wir sind alle Serben, ich bin Moslem. Du gehst auf meine Seite. Besser. Wir gehen Krieg jetzt. Aber komm, so ne Kalašnikov Sport. Wie Partizan und Zvijezda. Ja si mu rekao, vrate, sve te razumio. Jetzt gehen wir. Tekbir! Tekbir! Allahu Akbar! Otpust bir! Tekbir! Tekbir! Allahu Akbar! Ovo se ne zna koje uđelo, znači imamo. Čekaj, ja kad krenuo napravim, sve bi se razbržalo. Šteta što nisam. Samo Stalina na vrate na bana. Sam je pio Pakistana da je bio za reakciju. Ale Sofor. Ja da se krenuo. Kurce proces. Ja prvi. Za. Ja, to bi se razbržalo, sve u pičku vrate. Ali sam zastao kreći. Kaj je problem? Ja što krenuo. Ne bilo te...